Dobar dan, dobrodošli u nove inspiracije. Za sve vas koji ne znate, ja sam Žana Kreklajić i nalazite se na kanalu Inspiracija dana, Inspiracija noći. Veliki pozdrav za sve moje pratioce, hvala vam na divnim porukama koje šaljete i pošto ja naravno koga ću da slušam nego vas i vaše predloge, dobro malo i sebe, jeli, ali pre svega vas, evo, imam ono što ste tražili. Dosta ljudi mi je pisalo, žalilo se na svoje probleme, na ono, raznorazne probleme mentalnog zdravlja, pitanja mentalnog zdravlja i fobija, depresije i tako dalje i tako dalje. Tako da sam zaista zaključila da je krajnje vreme da se u mojoj emisiji nađe i stručno lice po tom pitanju. Mislim, dobro sam se setila, jeli? Tako da danas za vas imam jednu sjajnu gošću koja je upravo nedavno, ja mislim pre možda nedelju dana, tako nešto, izdala jednu, objavila nam jednu fantastičnu knjigu o kojoj će nam govoriti, Oslobođenje anksioznosti. Ona je psihoterapeut, ona živi u Njujorku, dakle u Sjedinjenim Američkim Državama. Ona je mlada, perspektivna, pametna, ima svoju ordinaciju, ima i lično iskustvo, da tako kažem, zapravo porodično iskustvo vezano za temu anksioznosti, tako da mislim da je prava osoba sa kojom možemo da porazgovaramo o svemu ovome. Ona je Suzana Sjeničić. Suzana, dobrodošla. Bolje vas našla. Hvala puno na pozivu, Žana. Mnogo mi je drago što sam ovde. I evo ja sada shvatam da smo mi zaboravili da donesemo knjigu. Evo, ovo je to malo čudo, kaže malo, zato što je inače veliko, boga mi, baš sam pročitala sa mnogo pažnje i mislim da zaista može da bude korisno svima vama. Dakle, Suzana, još jednom dobro došla u emisiju, mr, mislim, molit ću lepo, evo, mr, da se zna. Baš mi je drago što si moja gošća i baš mi je drago što ću sa tobom da obradim ovu tematiku. I hvala ti na knjizi. Također. I na prelepoj posveti, moram reći. Drago mi je da ti se sviđa. Hvala puno što si me pozvala. Ponovo kažem, velika mi je čast što sam u ovoj emisiji uopšte, jer je sama pratim. Sviđaju mi se teme, mislim da je vreme da razgovaramo, jel te, o mentalnom zdravlju malo više u Srbiji. Tako da mi je drago što sam ovde večeras da razbijemo možda neku stigmu. Reci mi, moram ovako na početku da te pitan kakvi su ti utisci, pošto si ti sa 15 godina otišla sa roditeljima u Ameriku, u Njujork, i kako ti se sad čini, ne znam na koliko dolaziš, da li si dolazila uopšte, kako ti se čini ovde kod nas? Interesuje me i ovo pitanje mentalnog zdravlja, koliko si mogla da onjušiš, kakva je atmosfera. Tako je. Što se Srbije tiče, nostalgija uvek postoji, tako? Ne dolazim previše često iz raznih obaveza koje imam u Njujorku, ali trudim se sada da dolazim i zbog knjige i nekih poslovnih saradnji ovde malo češće. Što se mentalnog zdravlja tiče, mislim da mediji mnogo, mnogo utiču ovo sve što se dešava sa reality show-ovima, čudima. Mislim da mnogo, mnogo negativno utiču na ljude. Mislim, i politička i ekonomska situacija nisu najsjajnije koliko čujem, iako nisam neka političarka. Ali dosta, dosta postoji depresije, neotkrivene, anksioznosti. Mnogo ljudi mi pišu, od kada je knjiga izašla, baš je dosta ljudi pisalo na tu temu. Nemamo sa kim da porazgovaramo ovo i ovo mi se dešava. Sramota me je da odem kod psihijatra. Je li ima toga kod nas mnogo te sramote i šta će da kaže Pera, Žika, Mika, ili ima toga? Jeste, ima toga. Pa znaš šta, meni je bilo interesantno i kad sam ja počela da studiram psihologiju, u stvari, da su me ljudi odavde pitali, Bože, što ti to treba? Zašto to? Zašto si se na to opredelila? Što je meni bilo nejasno. Čak i to? Da. Jer sam ja tamo, kažem, otišla sa 15 godina i meni je to nekako bilo normalno, jer ljudi u Americi u stvari idu kod psihoterapeuta iz lične mentalne higijene. A zašto si se opredelila ti konkretno za te studije? Šta te inspirisalo, evo, pošto su inspiracije? Da, šta me inspirisalo? Bilo je interesantno, evo, to mnogo ljudi ne zna, ja sam počela da studiram glumu. Stvarno? U stvari, tako je. I ubedila me jedna profesorka, rekla mi je da sam pametna i da bi bilo šteta
da se taj potencijal ne iskoristi, jer glumu mogu i sa strane da radim. Da. Tako da mi je sledeće nekako bilo psihologija. Uvek me nekako interesovalo više da razmrsim nešto, neke misterije. Tako da je bilo između psihologije i tih nekih krvnih delikata, što se moj otac zgranuo na to. Da, da. Ali, eto, psihologijom, opredelila sam se za psihologiju, jer volim i da razgovaram sa ljudima, volim da pričam, da pomažem, da jednostavno saznam šta potiče od čega. Ono što je u tvojoj priči posebno interesantno je upravo ovo što sam u uvodu rekla, to je da si imala slučaj u sopstvenoj porodici jednog ozbiljnog, ali zaista ozbiljnog problema i mnogi moji pratioci, gledalci mi se žale na taj problem, to je pitanje anksioznosti. Tako je. Tvoja majka je jednostavno dobila te probleme i cela porodica se odjednom našla u tako toj jednoj vrlo neprijatnoj situaciji. Kako je, možeš da nam ispričaš kako je sve to krenulo, sa čim si se suočavala? Naravno, to sve možete da pročitate i u knjizi, ali pošto nam je Suzana tu, hajde da čujem. Iz prve ruke. Tako je. Veoma neočekivano. Žana i ja smo malo proćaskali pre emisije. Jednostavno, mislim da je sve to uticalo. Mama je imala operacije dve, tako da, eto, to što sam pričala, telo pamti jednostavno i te strahove i traume i sve. Mi smo se preselili, takođe tu postoji deo te imigracijone, tako, tog iskustva. Jednostavno se dogodilo nijotkuda. Ona me jednog dana samo pozvala telefonom, ja sam na poslu bila. Bilo mi je čudno da me zove, jer mi je uvek slala poruke, znajući da sam na poslu, da ne smeta. Ja sam se brzo javila, ne, ona mi je rekla samo loša mi je, dođi kući. Jer kad ona kaže, ona je neko koji izuzetno mnogo trpi i može da podnese i bol i sve, bilo mi je jako čudno, rekao, ovo zvuči ozbiljno. Ona je tog dana dobila panični napad. Nije znala šta je se dešavalo. Ja sam tada bila na magistarskim studijama. Znala sam šta su panični napadi, znala sam šta je anksioznost. Iz teorije si znala. Tako je, tako je. Ali da se to dešava u mojoj porodici, mojoj majci, meni je to bilo nenormalno, neshvatljivo. Nisam želela to ni da prihvatim. Ja sam posle počela da kapiram neke stvari, ali mi je bilo jednostavno... Eto, to sam želela da odgurnem jer nisam znala ni ja kako da se nosim. Bilo ti je teško u stvari da prihvatiš činjenicu da se mama na neki način razbolela. Tako je. Pogotovo u vezi toga da nije neka fizička, što opet ponovo moram da napomenem, verovatno potiče iz tog okruženja u kom sam odrasla i kako se gleda na mentalno zdravlje. I eto, tako je počela ta priča, u stvari da smo mi krenuli na moje insistiranje kod lekara, da proverimo da nije srce u pitanju, jer panični napadi jednostavno tako i deluju, kao da osoba ima srčani udar. Znači, visok pritisak, preznojavanje, lupanje srca, glavobolje. Da li osobi zaista poraste pritisak kad se to desi? Da. Znači, ti psihički možeš da izazoveš rast pritiska. Tako je. Šta se u stvari dešava? Psihički to počinje, ali tako, počinje od neke misli, mada to je više što se tiče anksioznosti. Panični napadi su malo drugačiji, oni su više fizički. I oni se dešavaju iz tog sećanja. Kažem, znači, nagomilanih emocija koje su negde zatrpane, ta neka iskustva, fobije, traume, što god da smo proživjeli, to se nekako nagomilava u telu i počinje fizički da se ispoljava ukoliko se, jel te, kroz psihoterapiju nismo očistili psihički. Znači, panični napad jeste u stvari veoma fizička pojava i visok pritisak nije samo prouzrokovan tom mišlju, kao što je slučaj sa običnom, da kažem, anksioznošću, već panični napad kreće sa tim fizičkim. I obično pacijent ima, tačno zna kako kad kreće napad, je li tako? Da, tako je to počinje. Desi se veoma iznenada, ali počinje sa tim nekim lupanjem srca. Aktivira se taj fight or flight, je li tako? Ne znam ni da li postoji uopšte na srpskom kako se to reći, kako reći to. Ali borba ili beg u suštini. Znači, zamislite da se nalazite u opasnoj situaciji. Ja uvek koristim borbu sa medvedom kao ovaj primjer. Znači, da li bežim, telo mi se priprema da pobegnem ili se priprema da se sukobim.
tako. Znači sve što se dešava u telu tada, lupanje srca, glavobolja i ta glavobolja ponovo od tog pritiska, ta glavobolja tenzijska, što se kaže, trnjenje čak i u udovima, znači neka energija, mama je to isto više puta rekla, moji klijenti isto to opisuju, imam osjećaj da izletim iz sopstvene koše, da želim da izletim, da pobegnem. Mama je čak, sećam se, nekoliko puta kad je imala panični napad, rekla, Fono, pusti da trčim po kući. Ona je bukvalno kroz stan špartala. I stvarno je hodala, pomaže, jel? Da, pomaže to jer je to u stvari energija koju treba izbaciti. Izbaciti, da. Najgore što osoba može da uradi je da pokuša da spreči panični napad. Jer samo izaziva još veće nagomilavanje. Znači nije ono kao meni nije ništa, meni nije ništa. Ne treba to sebi da govori. Ne. Što se tiče... O, vidiš, nisam to... To je, eto, da, mi je što sam mi zapitala. Da. Mnogo ljudi to misli. Mnogi ljudi su mi rekli da su pokušavali da popiju lek. Da su pokušavali na neki način da se smire. Uzmiš kao telefon, pa ne znam, igraš igrice, pa... Da. Ne, u stvari panični napad, ja sam to napomenula u knjizi, oni su veoma interesantni jer ih mi gledamo kao na nešto zastrašujuće i nešto opasno i nešto što treba oterati. Oni u stvari prečišćavaju telo i oni nisu toliko loši jer jednostavno pomažu osobi da ispolji sve ono što se, kažem, nagomilalo, što nismo možda ni u stanju psihički da se setimo svega šta se desilo. Znači treba ih pustiti da se dogode i mogu i da budu od pomoći. Ukoliko znamo što se sa njima dešava, u stvari što očekivati. Ovo se zove optimizam. Bravo, Suzana, vidi se da dolaziš iz Amerike. If I can make it, you can make it. Ali dobro, to je jedna filozofija koja je sasvim okej. Mene interesuje, na primjer, zašto se pacijent posle napade panike osjeća jako umorno? Upravo zbog toga, znači ta borba sa medvedom. Dobro. Smo se borili sa medvedom ili trčali, ili tako, maraton. Telo se iscrpi, ljudi spavaju, jednostavno ne mogu da se oporave posle nekoliko dana. Ja sam klijente imala koji dolaze i dan danas dođe i kaže, ja mislim da sam sada u depresiji. Šta je bilo? Onda kad mi ispričaju, imali su panični napad. I umorili su. U stvari, tako je. Ajmo da objasnim da to nije depresija, nego jednostavno iscrpljenje organizma. A dobro, Suzana, šta je, pošto su profil ljudi je zaista različit, koga pogodi konkretno taj problem, šta je po tebi osnovni okidač, recimo, napada panike? Jer su napadi panike danas toliko rasprostranjeni. Da, i previše. Mislim da je za svakoga drugačije, ali negde, eto iz mog iskustva, moji klijenti o čemu pričaju, uglavnom su neki emotivni emotivne iskustva, neki emotivni problemi koji nekako ostaju neprocesovani, da kažem, u telu, o kojima se nismo pobrinuli na vreme. To su neke ili traume ili, ne znam, razvodi. Raskidi veze. Tako je, gubitak voljenih ljudi. Ili bolest, kao što je u slučaju mame. Tako je. Znači mora da ipak ne može to da bude odjednom, iz vedra neba, nije? Ne, nego je jednostavno sakupljanje tih svih emocija i nečega što mi kažemo, jaki smo, možemo mi to, nema to veze, može to tako da ostane, ne moramo pričati o tome, a u stvari se to samo nagomilava i kada dostigne tu neku određen nivo, eksplodira jednostavno u vidu paničnog napada. I šta treba da uradi osoba koja se prvi put, recimo, javi napad? Koji su koraci koje treba da preduze? Ono što ja uvek govorim ljudima je, sada ovo je, više govorim eto široj populaciji umjesto onih ljudi, znači ovo je neka priprema pred, što naravno ne možemo predvidjeti, ali psihoedukacija je jako važna. Znači znati šta je uopšte panični napad, prepoznati te simptome, znati da ne umiremo stvari od njih, jer on eto u proseku može da traje baš panični napad, ne pričam za napad anksioznosti, može da traje do pola sata, jer se telo potpuno iscrpi. Do pola sata? Da. To je večnost. Jeste. To je zaista večnost. Ja sam mislila nešto, nekoliko minuta. Da, ne, može do pola sata taj je ceo proces. Najgore bude, da kažem, ako ne volim brojeve, jer svako je drugačije, ali eto, po nekim istraživanjima 10 minuta, tada je kada dostiže taj vrhunac. Prosečna dužina trajanja. Tako je, i onda počinje polako da opada.
Ali jednostavno, eto, znati šta se dešava, šta bi moglo da bude, prihvatiti da nam se to dešava dok ne prođe, onda početi raditi na tome. Znači, ne zaustavljati panični napad dok nam se dešava, već jednostavno znati kako da počnemo da ga sprečavamo. Da, pa ne, ovo je stvarno bitan podatak jer ja sam bila sigurna da ono kao ne, meni nije ništa, ja sam dobro, opet one moje misli ili tako ne, znači potpuno je suprotno od onog što sam ja mislila, verovatno i većina gledalaca. Većina ljudi mi to govore i mnogi čitaoci knjige koji su mi pisali, pa ja pokušavam, pa ja sam pozitivan ili pozitivna, pa stalno kažem možeš ti to, pa možeš, pa rekla stvarno možete. Da. Možete, seli da se zapitate da li možete i ako ne možete, zašto? Da. I hajde da radimo na tome, jer mnogo ljudi, mojih klijenata, veći uspeh u terapiji dostigne tim prihvatanjem. I time i nisam okej. Hajde da pričamo o tome i da vidimo šta možemo da uradimo po tom pitanju, jer to zataškavanje samo pravi veći problem u stvari. Ono što čemu još treba da poklonimo pažnju, to je zapravo i porodica pacijenta. I porodica na neki način trpi i prolazi kroz tu bolest. Evo, sama si bila svedok toga da ti se malo pre kad smo pričale, baš onako ono što sam čula je vrlo neprijatno, pa bih volela da to isto gledaoci čuju. Znači, i ti si se isto našla u određenoj ulozi u kojoj si na neki način nešto se očekuje od tebe, pa se, ne znam, osjećaš krivom, pa više je tu stvari, to je baš slojevito. Jest, veoma slojevito, jer, kažem, ja sam jednom rekla da su u stvari anksiozni napadi, panični napadi zaraza. Jer u stvari ta osoba koja je anksiozna zarazi time sve oko sebe. Celu porodicu. Tako je, pogotovo ako voliš tu osobu, brineš o njoj, naravno da će ti biti teško i da ćeš preneti to. Interesantno je da žene veoma prenose jedna na drugu anksioznost. Odbiljno, eto vidiš. Skoro sam čitala jedno istraživanje, nama se glas menja kada smo anksiozne i samo druge žene mogu da prepoznaju taj ton. Tako da, eto, to je fun fact. Jel više žene oboljevaju od anksioznosti i napade panike? Koje su dve različite stvari, ali da li procentualno ko više oboljeva? Pa ne znam, ne bih mogla da kažem baš ko više. Imala sam jednak možda ovaj priliv. Gledam uvijek po svojim klijentima i svojim nekim iskustvima. Imala sam jedan priliv muškaraca i žena. Ali interesantno da muškarci mnogo lakše prevazilaze to. Zamisli. A oni su jednostavniji od nas. Tako je. Upravo to, mnogo su konkretni. Imaju ono on and off dugme i to je to. Jeste. I znaš o čemu su još bolji? Prihvatanju toga što im ja kažem, što predložim i kažem im pokušajte ovo ili ovo da uradite, hajde da radimo na tome, oni to shvate kao domaći zadatak. Izvini, ali tačan podatak da je veći broj muškaraca koji izvrši samoubistvo nego žene? To sam negde naišla na taj podatak. Da, to jeste. Znači i tu su odlučni. Tu su odlučni, jeste. Nego mi, znači nekad neodlučnosti nije loša. Tako je. Moram malo da se šalim. Jeste, pa ne valja biti ozbiljan, pogotovo kad se ovim temama radi. Ali, izvinjavam se, skrenula sam na temu, da se vratimo na to. Da, bilo je izuzetno, eto, meni lično teško, jer jednostavno gledam i ne mogu da joj pomognem. I ako sam terapeut, opet ne mogu njoj da pomognem. A možda ti još i teže. Još teže, tako je. Majka mi je, ja sam joj pomagala nekim savjetima u svemu tome kako da diše, kako šta da uradi, i to je mnogo pomagalo. Ali je zaista problem meni bio, jer smo se nas dve u tom celom procesu vezale. Ona se vezala za mene time da ja sam osoba koja pomažem, samim tim živim u Americi, ona govori, da kažem, engleski više nego što misli da govori, stidljiva je, ali te neke stručne izraze, nazive lekova i tako te stvari, naravno nije prijatno da barata time. Tako da sam ja postala tu neka osoba koja je, ej, ako mi nešto treba, ti si tu. I došlo je do toga da je ona počela da dobija panične napade kad ja izađem iz kuće. I meni je to bilo izuzetno teško jer ja nisam mogla da odem na kafu sa prijateljicom jedno vreme. Znači ti si bukvalno bila vezana za telefon, gledala u telefon. Non stop. I to je, eto, ta moja, da kažem, anksioznost posle toga kada ja non stop držim telefon pored sebe, non stop mi je uključen ton. E sad, pazi, u tom trenutku sam ja kretala negde na praksu.
jer sam bila u sred magisterskih studija, kretala na praksu i sad ovdje slušam klijenta, telefon mi je ovdje. Strašno. Ako zasvetli, ni ovom pomoći, ni podići telefon. Moraš i da se foliraš i da glumiš da si ono opuštena. Jeste, i to je meni bilo zaista naporno, ali mnogi ljudi krive osobe s anksioznošću. I ljuti su. I ljuti su, da. Meni se to nije dešavalo jer sam shvatala, možda je to i to pomagalo, shvatala sam da ona u stvari to ne želi da se dešava, mislim, nije kriva. Tako da meni je više bilo, onako ljuta sam bila na život, zašto nam se to dešava. Ali moram da napomenem da sam prošle nedelje baš razmišljala kada je bila zakazana promocija knjige i sve, baš sam mami to rekla, tako vidiš da se za nešto ovo isplatilo. Jer mnogo drugih ljudi je, mi smo se stvarno namučili tada, ali nekako, eto, mnogi ljudi su, da kažem, imali neke koristi od toga. A i eto, ja sam izdala knjigu. A evo i došli su inspiracije. A i ovdje sam, to sam htjela kažem, onako kao šlagra. Da još više ljude obavestimo i da im pomognemo. Tako je. Naravno. Tako da ti si ipak... Bila, ne ipak, nego bila si u ozbiljnom problemu. Bila, kažem, bila. Interesuje me da li je to ostavilo neke posljedice sada, da li si se opustila posle cele priče ili možda misliš da si i dalje malo u tom nekom stanju? Nisam se skroz opustila. Nisi se skroz opustila. Ne, nisam. Iako je mama, hvala Bogu, bolje. Mnogo, mnogo bolje funkcioniše normalno. Jesi ona potpuno oporavila, reciti meni? Ne volim da kažem potpuno ni za koga koja ima anksioznost, zato što je tu uvek negde. Ti ljudi na neki način postaju roviti. Znači, ne kažem da anksioznost nije otklonjena, to je te neke reakcije na anksioznost koje nisu bile povoljne, da kažem. Ali njoj je možda mnogo lakše nego nekoj osobi koja se nikada nije suočila sa tim problemom, da u stvari postane ponovo anksiozna usled nekog stresa. Naravno, ona sada zna kako da se tim nosi, šta da uradi. Jel odlazi i dalje na konsultaciju? Da, ona i dalje ide, nikada nije prestala od tada, da kažem. I ne znam, ne planira da prestane. Ima jednu divnu ženu koja je naša žena koja radi. U Njujorku sa njom je radila od početka i ona je fantastična. Ona je praktično rešila problem jezika. Da, ona je to. Ali i dalje, eto, kažem, ja se nisam opustila lično i dalje imam taj neki, joj, stvarno gotovo. I dalje sam malo kao u nekoj vrsti iščekivanja. Jeste. Jer prosto ne mogu posle svega toga da verujem da je sve okej. A koliko je to trajalo? Pa možda negdje, da kažem, u proseku oko godinu dana nije bilo istog intenziteta, ali tih prvih možda 6-7 mjeseci su bili. Vi ste, koliko sam ja shvatila i pročitala u knjizi, vi ste non-stop bili u hitnoj pomoći, ili tako? Da. Malo, pa hitna pomoć. Da, to je bilo, tata se šalio jedno vreme, kaže, ovo su nam večernji izlasti, čoveče. Idemo malo do hitne i vraćamo se. Kako su reagovali tamo ljudi u hitnoj? Naprimjer, kad se ti vraćaš i vraćaš, zato što znam za slučaj potpuno neverovatan, upravo vezan za Ameriku i baš me interesuje šta ti misliš o tome. Osoba je stalno zvala hitnu pomoć i stalno odlazila u hitnu pomoć i na kraju hitna pomoć nije htela uopšte da se odaziva i da je prima. Sad zamisli ti da recimo toj osobi nešto stvarno bude, šta tu uraditi? Da li je hitna pomoć dužna da prima svaki put pacijenta? Po meni jeste i po nekom da kažem zašto oni služe, jesu. Jer ne znaš, mislim, i taj panični napad i to može dovesti ljudi. Do prava, da. Tako je, mislim, to je opet srce u pitanju, da kažem, i visok pritisak i sve. I nikad ne znaš. Tako je to, ukoliko nema stručnog lica, bar poput psihoterapeuta negde u blizini, jer ja kažem, imala sam klijente koji su dobijali panični napad kod mene u kancelariji. Priča sa tobom i krene da... Tako je, ali ja im dozvolim to, jer jednostavno tako mogu najbolje da im pomognem i da ih naučim u tom trenutku. Meni nije padalo na pamet, na primjer, da zovem hitno jer sam znala šta da radim. Ali neko ko je sam kod kuće i ko nema nikoga ko je stručan u tome i ponovo zašto garantujemo da je panični napad u pitanju, jer pričali smo o tome da ima veoma slične simptome srčanog udara, na primjer. Ne zna ni hitna pomoć, da li se to stvarno dešava svaki put. Mada, da li si primetila da
meni se recimo desilo, to ja uvek znaju moji gledaoci, pratioci, da govorim iz ličnog iskustva, desilo mi se stvarno da mi prikače da je panični napad, a da u stvari uopšte nije bio panični napad. Meni se nekako čini malo danas da i lekari olako to okarakterišu paničnim napadom. Da li ima toga možda? Pa ima. Ima donekle, ali ne znam, mislim da nije toliko rasprostranjeno, bar u Americi, ne znam za ovdje. Kao od nas. Ovdje sam je čula, čak razgovarala sam pre neki dan sa nekim ko mi je rekao da su sad onako kao Parkinsonova bolest je popularna i to je. Sve je Parkinsonova, da. Tako da, eto, ne iznenađuje me i to. Suzana, ono što je meni isto skrenulo pažnju, to su metode koje ti savjetuješ konkretno u ovoj knjizi. Jedna od metode je meditacija, ali pošto opet ti me pratiš i znaš za moj stav o meditaciji, ja opet napominjem, svako ima svoje mišljenje, moje mišljenje da se jednostavno protivi meditaciji, jer sam na ličnom iskustvu imala loš primer, ali ova meditacija o kojoj ti govoriš je nešto drugo, pa bih voljela da objasniš gledocima o čemu se tu radi. Naravno. Znači, meditacija kao meditacija, eto, koju znamo, to je ta spiritualna meditacija, ta spiritualna praksa koju praktikuju budisti, ili tako, monasi i ljudi koji jednostavno znaju šta ona zapravo jeste. Ovdje vlada trend motivacijonih govornika i ljudi koji su, koliko sam ja shvatila, čitali knjige Louise Hay. Tako je. I sad ih prepričavaju na našem jeziku, što je meni fascinantno. I ljudi nekako to upravo zbog manjka tog optimizma gutaju i kao, ajde, sada će to pratiti i to je okej. To nije okej jer ne znamo šta radimo. I ti si pričala o tome u jednom videu i to mi se mnogo svidjelo, jer se potpuno slažem sa tim. U pet videa. U pet, tako je. Nema veze, dovoljno da si jedan videla, meni je već srce na mesto. Biću iskreno, nisam pogledala sve, ali dva jesam pogledala. Naravno, nema veze. Ta meditacija je, znači, tu su uključene čakre, taj neki protok energije, to neko treći okolo. I ja sam zbog toga završila upravo u hitnoj. Pa verujem. Da, gde su mi prikačili tu... Napad panike. Kaži mi, jesi li religiozno radila, da kažem, kad kažem religiozno, i moram svakoga dana da radim, ako ne uradim? Pa iskreno rečeno jeste da upadneš u, prosto da kažem, u taj trip, da ti moraš nešto da radiš i osjećaš se loše, ako bukvalno sve te obaveze ne izvršiš. Tako je. I to ti je anksioznost u najavi. I ti si tačno, bravo. Zato što ti sebi postavljaš nešto, ja ovo moram u određeno vrijeme da uradim danas. I grizete savjest ako to ne uradiš. Tako je. Znači, dodajemo anksioznost, otvaramo sebe za panične napade i sve ostalo, jer upadamo u tu neku rutinu koja je moranje, koja je neki, da kažem, osjećaj potrebe za tom kontrolom, a u stvari gubimo kontrolu tokom tih, ili tako? Apsolutno. Tih, kako bih ih nazvala, praksi. Seansi, eto. Znači, meditacija kao takva, ja i klijentima svojim govorim, nemojte na YouTube-u tražiti meditacije. Mnogi su se vratili i rekli da su anksiozni. Ja jednu jedinu aplikaciju koristim, nema je na srpskom, nažalost, ali zove se Calm. Ona je, eto, mislim, dovoljno ljudi, mislim, da i govori engleski ovdje, tako je. Calm je fantastičan i radi ono što radi terapeut. Znači, raščlani misli. Šta ti se sada dešava, samo budi prisutan. Diši duboko, urade, ne znam, 8 do 10 tih nekih dubokih uzdaha i izdaha i bave se tim mislima. Koji je najbolji mogući scenario, koji je najgori, koji je najrealniji, je li tako? Znači, to su neke stvari koje su konkretne i koje pomažu zaista u borbi protiv anksioznosti. Kako se postaviti u tim scenarijima, to neko prihvatanje toga. I sada ako ne mogu da promenim nešto i nemam kontrolu nad tim, ne vredi lupati glavu, je li tako? Znači, tražimo onda neki način kako to da u stvari da se nosimo time. To je u stvari razlika i to se naziva meditacijom i ja to apsolutno podržavam jer je nešto što je sasvim realno i normalno što svako može uraditi. Ali ove spiritualne stvari koje prvo ne poznajemo. Volela bih, izvini što te prekidam, da ispričaš ono što si ispričala na promociji. Ja sam bila na promociji Suzanine knjige, bilo je prelepo, moram da ti kažem, stvarno sam uživala, baš onako je bilo mnogo korisnih stvari da se čuje i tu si pomenula
gde sam se ja onako baš naježila, vrlo si to lepo i plastično opisala, da tako kažem, situaciju u kojoj osoba čupa slušalice iz ušiju, hvate je napad panike u trenutku slušanja meditacije. Je li tako? Ajde, molim te to ne malo... I to se zaista dogodilo. To se dešavalo i mojim klijentima koji me nisu poslušali, nego rekli, pokušat ću, naći ću ja nešto što meni odgovara. Ja inače ne preporučujem ništa što sama ne probam, jer želim da znam šta ljudima govorim, šta preporučujem. Samim tim tretman nije za svakoga isti. Pogotovo što se meditacije tiče, jer neko apsolutno nije kandidat za meditaciju uopšte, čak ni takvu koju ja podržavam, da kažem. Šta se dešava? Na YouTube-u postoje meditacije koje su progresivna relaksacija. Progresivna relaksacija je u stvari nešto što dovodi osobu do tog stanja paničnog napada i onda pokuša da ga spusti. E sad zamisli, evo i ti si prošla kroz to. Znači veštački izazvan faktički. Tako je. Jer ti priča šta treba, eto, zna koju žicu da bolje što se kaže. I dovedete do tog nekog stanja gde dolaziš do tog najintenzivnijeg napada panike. Njihova ideja je da ćete naučiti razliku između tog paničnog napada i znači te jake anksioznosti i mirnog stanja. Što je jako lepa ideja, ali neko ko se već muči sa tim poremećem, ne može da se spusti iz toga. I sada zamisli osobu koja dobija panični napad, a ovo je vamo priča. Ja sam imala klijente bukvalno koji su čupali slušalice, bacali telefon, vrištali, plakali i sve ostalo. I onda ne može da se spusti iz toga. To mogu da uradim ja možda u seansi sa klijentom što ne volim da radim. I rekla si da si ti probala konkretno i da ti si umela da se savladaš. Jeste, ja sam probala to da uradim, ali sam znala, prvo sam znala u šta se upuštam. Znala sam šta će mi se dogoditi, sve te senzacije u telu koje sam osetila, znala sam šta su one i znala sam da u svakom trenutku znam kako da se smirim. Ali šta da radi osoba koja i ovako dolazi na terapiju? Da, ti si stručno lice, a osoba koja je labilna. Da, i već rovita, što ja kažem, što se toga tiče, mislim, to je samo okidač. Tako da nemojte, ljudi, ništa što nije oprobano i preporučeno nikako. Jel ti dolazilo, evo mene lično to zanima, verujem i gledalce, da li ti je dolazilo dosta ljudi sa posledicama New Age-a, da tako kažem, raznoraznih tih tehnika? Nije tamo. Nije tamo. Čini mi se, zato kažem da je mnogo rasprostranjenije ovde i mnogo čitalaca mi je o tome pisalo. E, probao sam meditaciju, probao sam, ne znam, Anu Bučević, ovog, onog, nemam ništa ni protiv koga, naravno, ali i mislim čak, eto, Ana, na primjer, konkretno da ima neke stvari koje su, eto, to pozitivno razmišljene. Da, može čovjek i da nauči nešto, nije to toliko crno. To treba izvući iz konteksta i nešto, eto, pronaći što vama lično odgovara. Ali cijela ta priča, eto, ljudi su pokušavali kroz to da se leče, da tako kažem. Ne može mentalno zdravlje i... Znači, kod nas je to mnogo rasprostranjenije nego u Americi. Jeste, jako potiče iz Amerike, što je interesantno. To je interesantno, vidiš. Ali potiče, eto, čak mi se čini da je malo drugačije. Malo je drugačije, malo čistije, da tako kažemo. Ovi naši su se malo zaleteli. Verovatno je vezano, Suzana, izvini što te prekidam, i sa činjenicom da se ovdje ipak teže nekako živi. Naravno, nije ni tamo lako, ali ovdje, znaš, ljudi su malo više očini. Jeste, i to kažem, hvataju se za slamku i onda hajde bilo šta, ponovo nešto što je pristupačno. Čak i jedna stvar koja me iznenadila, to su pisma ljudi koji su mi pisali o knjizi i rekli da su išli na seanse i da su išli kod psihijatra i da je to trajalo 15 minuta i bili su im prepisani lekovi, što je veliki problem. Oni u suštini samo trebaju da razgovaraju sa nekim. Znači, nema te neke vrlo, vrlo malo... Znači, olako se lekovi daju kod nas. Da, da. Što, stvarno, neke žene su mi pisale, ovo je interesantno, eto, mnogo više žena.
Pisale su mi, razgovarale smo o tome, njima ispričale su svoju priču. Njima samo treba da se nešto iskoreni što im se dešavalo u mladosti, u detinjstvu. Ne znam, neki bivši muž da se tu otrese sa vrata. Da se otcepi. Da se otcepi, tako je. Više je to, da kažem, u pitanju. Za lekove je ipak potrebna ozbiljna, neka ozbiljnija dijagnoza. Ja nisam protiv lekova, da se razumemo, ko treba da pije. Nekad su lekovi zaista jako dobro rešenje, ne treba ih izbjegavati, ali gutati ih tek tako... Pa znaš kako, ne treba ih koristiti, ja kažem, eto, lično, na primjer, ja sarađujem sa psihijatrom kome šaljem klijente kojima je potreban lek. Ali koji su to klijenti? To su ljudi koji ne mogu da izađu iz kreveta da bi došli uopšte na seansu, su u tolikoj depresiji, na primjer. Ili ljudi koji imaju toliku anksioznost da me uopšte ne čuje šta mu pričam. Je li to moguće da je toliko čovjek anksiozan da do njega ne može da dopre? Ne može da se dopre, da. Da, jednostavno. Ili oni me čuju i dok su u seansi, to je sve u redu i onda kada odu kući i nastupi taj neki moment, oni jednostavno kaže, ja sve znam. Ovako da me pitaš, znam, ali u tom trenutku blokiram, ne mogu da se setim, ne mogu da pomognem sebi. E, u tom trenutku to su, na primjer, dobri kandidati za lekove, za neku malu dozu nečega koja, eto, može da pomogne da se to stabilizuje do neke, eto, određene granice da bi ja mogla da pristupim. Recimo, bipolarni poremeć, je li tako? Tako je. Tu su lekovi od krucijalne važnosti. Jeste, jeste. Eto, na primjer, te neke afektivne... Šta je sa tom vrstom bolesnika konkretno kod bipolarnog poremeća? Da li se on teško dijagnostifikuje? Meni se čini da je malo problematično to pitanje. Da, ja hoću da kažem da je, i to sam, interesantno je da si me to pitala, jer sam skoro razmišljala o tome koliko je ljudi došlo kod mene, baš u zadnje vreme, sa tim koliko je ovdje izgleda rasprostranjen taj panični napad, tamo je bipolarno. Ljudi dolaze i to mi je bila dijagnoza. I onda kada se malo začeprka, tu je u stvari ili depresija ili anksioznost, koje u stvari vrlo često idu zajedno. I nije bipolarno, nego jednostavno kada počnu ljudi da se osjećaju malo bolje, izađu iz te faze, anksioznost nije svakodnevno ista. Čini mi se da se tamo možda malo češće nego što bi trebalo upotrebljava. Pa i to je kao neki trend da je, ja ne znam, nešto uđe u trend. Jeste, uđe pa onda to kao... Tako u modi, mislim, potpuno nevjerovatno. Kao sad nosimo šire ramene, sad smo bipolarni, mislim, otprilike tako. Da, da, da. Jeste. A kaži mi, šta je sa jednim ozbiljnim problemom u toj depresiji? Da. Kako je stanje što se depresije tiče? Kako je uopšte lečiti najbolje? Kako je tretirati? Da. Depresija u suštini, ja iskreno i ne volim da radim sa depresivnim klijentima jer mnogo kupim energiju klijenata i on je mnogo, mnogo iscrpljujući taj rad. Ali imam klijente koji su depresivni, eto tu, na primjer, kao što sam rekla, lekovi mogu da budu od pomoći, ali ima opet raznih intenziviteta, pardon, depresije, od toga ne kupam se, ne jedem, ležem u krevetu, ne idem na posao, ne razgovaram ni sa kim, pa do onog i ne osjećam se najbolje svakog dana. I to su, mislim, i različite dijagnoze koje potpadaju pod depresiju. A koji su simptomi, Suzana? Recimo, prestajem da se družim, nemam interesovanja. Manjak motivacije, tako je, nemam interesovanja, neke stvari koje su pričinjavale zadovoljstvo više ne pomažu, ne mogu, jednostavno više ih ne dotiče da se nerviraju oko nečega nego su u nekom tom svom svetu. Bližnji ih isto, ne mogu da se konektuju sa njima, ne izlazim se sa prijateljima. Mnogi ljudi su nezainteresovani za decu isto, što je izuzetno tužno. Tako da, veoma je težak. Kad te slušam, to je u stvari koliko je ovo naporno, depresija je zapravo kao tihi ubica. Jeste, jeste. Svaki dan ti onako čuči. Tako je. Anksioznost je u stvari, što ja kažem, eto, energija, ne znam kako bih bolje opisala i nekako je, znam šta mi se dešava i čak može i kreativno da se usmeri i da se nešto uradi po tom pitanju, je uradit ću ovo ili ono, osjećat ću se bolje. A za depresiju nemaš ni volju da uradiš nešto da bi ti bilo bolje. A koje su šanse izlečenja?
po tebi. Uz adekvatan tretman jesu visoke, da, postoje, naravno, uz pomoć lekova, to moram da napomenem, ali ponovo, ne lek bez psihoterapije i to sam pomenula na promociji. Takođe, veoma je važno da se lek uzima u kombinaciji sa psihoterapijom da bi se iskorenio taj neki uzrok, jer sam lek je flaster. Znači, maskira taj simptom koji se tada desio. Sada mi je bolje, mogu da funkcionišem danas i sutra ponovo. Šta kada prestanu da se uzimaju lekovi, kada se preskoči i doza na neko vreme? I ono što je važno da se lekovi redovno uzimaju. Ako ti uzmeš da petljaš, pa ne znam, znaš, poremetiš tu sapnicu, još gore, ja mislim, napraviš, ili tako? I obavezno, kažem, ja sam imala klijente, neke i mnogo sam se ljutila na njih. Nije, sada mi je bolje, prekinuću da uzimam lekovi. Ne možeš da prekineš, nego postepeno. Znači, ti lekovi ne smiju da se preseku, mora se postepeno prestati uz, naravno, nadzor lekara, psihijatra. Koliko se vezuju pacijenti za tebe? Ili imaš taj problem možda da se vezuju više nego što treba i na koji način to rešiti, kako pacijent sam sebi nekako da, ono, znaš, prosto naredi da se ne vezuju? To je u stvari neka moja uloga, da kažem, jer oni to vrlo redko hoće. Ne pada im ni na pamet da bi to trebalo. Jesi gledala možda film, izvini što te prekidam, pošto znaš da sam filmofil i prevodilac bila. Jednom prevodilac, uvek prevodilac. What About Bob? Nisam gledala. What About Bob? What About Bob, da. Čula sam za film, nisam ga odgledala nikada. Jeste, genijalan. Richard Dreyfuss, gde pacijent jednostavno, znaš, izluđuje ga non stop, ide na letovanje sa njim, prati njegovu porodicu, a komedija je pritom, znaš. Da. Nisam imala... Cela porodica se zaljubi u pacijenta, jer je on Bill Murray, inače genijalni, on je toliko šarmantan i sve, a ovaj psihijatar ludi, razumeš. Moram to da pogledam, samo čemu se radi, da li nisam ovo gledala. Nisam do te mere, hvala Bogu. Ne, daleko bilo. Ali jesam telefonom. Jesam sa tim da me zovu u neku doba večeri, da imala sam klijente koji su baš onako bili vezani, da smo morali da razgovaramo o tome u terapiji. Jer jednostavno dođe do toga i samo ti možeš da mi pomogneš. I to je okej. Čak i oko gluposti, verovatno. E, to sam htjela da kažem, da to počinje da prelazi u nešto što čekaj, sada ti ne treba pomoć. Sada je ovo i ti si mi prva da te zovem kad mi treba neko sa kim da porazgovaram. Pritom ja moram da odmorim da bi sutradan stvarno porazgovarala. Imala sam nekoliko slučajeva gde je dolazilo do toga. Pa evo i sada, mislim, ovdje sam malo više od dve nedelje. I već ste zaskočili. Nekad sam krenula, to je bilo daj duplu seansu, daj ovo, daj ono. I neki ljudi kao, kako smeš da nas ostaviš, znaš kako, ja reku, bežim od vas. A Suzana je inače krajnje onako dobronamerno i fantastičan gest si napravila, rekla je na promociji, ukoliko imate neki problem, sećaš se da si rekla kao možete da mi se obratite posle promocije, da mi priđete, ukoliko ne želite da drugi čuje. Ja sam samo pomislila, o ne. I onda se naravno napravio red onako da smo svi čekali jer su ti se ispovedali ljudi. Ono je baš bilo... Jeste, bilo je razgovora, da. I mnogim, znaš, ja imam problem sa tim i eto ti si to vrlo brzo primetila. Žana ima odličan za pažanje svaka čast. Hvala. To je nešto, mama me za to stalno kritikuje. Pa i neki prijatelji, zašto moraš stalno da budeš dostupna, zašto moraš da pomogneš? Ne, ja kad sam čula da si to rekla, stvarno sam kao, ne, gotova je, sad je gotova, do jutra će ostati. Malo žena da mi pobegne ništa od inspiracije. E, mogu ti reći, otišla sam gore, ja ne znam, kupila knjige, ne znam, prošetala, dođem, ono, red i dalje. I dalje traje. Posle je bilo i poruka na Instagramu, na Facebooku, tamo, vamo. Ali zaista su divni ljudi, imali su poštovanje i što se vremena tiče i to sve bila neka pitanja, onako je i šta hitno, ali nažalost odgovor nije toliko jednostavan, pa sam ja onako probala to nekako da sažeto objasnim. Ali i to mi se dešava isto, da se upletem u neku priču, eto da neko mi se ispovedi, a jao, jadna žena, nima s kim da priča i onda to odeš. Da, ono, odeš negde na neki parti i slušaš problem. Jeste, i to stvarno imam problem da se odvojim od toga. Mislim, ja to zaista volim da radim, volim svoj posao i... A jesi uspela onako nekako da se ipak odvojiš, da ostaviš sve te ipak mnogo teške priče na svom pragu, ono tipa kada otvoriš vrata, više me to ne zanima, ja neću to da... Jeste. Slušam.
Bilo mi je veoma teško da dođem do toga. Možda da kažeš isto nekim budućim psihoterapeutima, kako da se to nije jednostavno. Ne, nije. Kod mene je taj proces godinama trajao. Ja se sećam, dolazila sam kući, ostavim onako tašnu i pre večere sednem da se isplačem pošteno. I onda i sada ne mogu da kažem, ima tu teških slučajeva. Na decu sam izuzetno osetljiva i to me nekako onako baš pogodi i potrese i tada mi treba. A ti imaš i decu? Da, da. Tako da je sada manje u zadnje vreme, jer delimično i iz tog razloga, jer mnogo se vezujem za njih, mnogo me iscrpljuje to, jer ne mogu opet da promenim, pogotovo uglavnom i u roditeljima, jel problem? To je onda mnogo komplikovanija vrsta terapije. Meni je onda, ja bi njih sve kući usvojila i znaš kako to već ide i onda ništa od terapije. Ali radim, imam i dalje nekoliko njih sa kim radim, nekoliko deca. Jesu to, kog su uzrasta ta deca? Najmanji dečačić mi je bio, tada je punio 3 godine kada je bio kod mene na terapiji. Moguće da imaju i tim godinama problem. Taj dečak nije imao konkretan, da kažem, problem. Njemu je veći problem bio što su ga roditelji puštali da koristi tablet malo previše. I onda je tako paničio kada vidi ljude, kada... Pritom je pričao i španski i engleski i on se totalno zbunio tu. Tako da ga je, ne znam da li je bio pedijatar ili su ga odveli kod nekog stručnjaka. Još za, da kažem, neurologa ili tako nešto. Gde on kao nije govorio na vreme, jer ako ljudi vi ste dete zbunili, on ne zna, njemu je lakše sad ni da kaže na engleskom ni na španskom, nego će imitirati nešto. Ali tablet je bio izuzetan problem. Zamisli, znači vidiš ti koliko je to... Strašno, jer dete jednostavno, mislim, non stop gleda crtače i gleda neke likove koji nisu ljudski. I onda kada mu neko priđe, on je onako šokiran. Da, zbunjen. Mi sada imamo obavezu na YouTube-u da obeležimo da li je nešto za decu ili nije. Čak su velike kazne ako ti... S tim što to može da bude malo izeznuto. Naprimjer, ja se javljam kao, ne znam, nebitno iz Italije ili nešto pravim, neki vlog, nešto i za mene, recimo, crtani film, sasvim slučajno je, znaš, kao ovo je... Da, da li je za deca. Tako da uvek se smišlja način da ti se i onako bedna lova skreše. Da, da, ali nema veze, to nije tema uopšte ovog razgovora. Zapanjena sam, čovječe, da tako vidiš i tako mala deca imaju već... Da, imaju i anksioznost. Isto je jedna devojčica sa kojom trenutno radim, isto ima 10 godina i meni je toliko, evo pre 2-3 nedelje sam imala seansu sa njom. Meni je došlo da plačem u sansi. Jedva sam se zadržala koliko je meni bilo tog deteta žal. Jer to je stvarno dostiglo taj neki stadijum i strahova i svega. Ali ona je dobra i sluša. Deca su onako mnogo brzo napreduju i mnogo brzo uče. I više slušaju. Jeste, i kada ne filozofiraju. Znaš li da li mi ovo odgovara, da li ne. Oni su više, trebaš da im se ti približiš nekako da oni tebe zavole. Ako Suzana kaže, onda može. A ja sam onako malo i kreativna, ja tih dana kad radim sa njima, ja sam u patikama, u farmerkama i onda smo mi na podu i igramo se i pričamo i oni nekako kroz tu igru i ukapiraju i nauče. A šta sa lekovima kad su deca u pitanju? Ja sam toliko protiv lekova što se njih tiče i to je baš ono kad je moranje. Da. Da, ali sam mnogo, mnogo protiv toga. Stvarno, jer mislim da je njihov mozak još uvek nerazvijen, da kažem, potpuno. Da, sigurno ima uticaj. A reci mi, Suzana, kako roditelj da primeti da se nešto dešava sa detetom? Mislim, roditelj verovatno primeti, ali možda ne želi da veruje ili ne znam. Koji su simptomi da dete ima problem? Bilo koja promjena u dečijem ponašanju, nešto što je to, da kažem, ako su aktivni, a odjednom se to nekih dana malo snužde ili ne učestvuju u nekim aktivnostima koje su voleli, počinju da se vezuju za roditelje, da plaču, da se plaše, da se onako trzaju na neke zvukove, da se bude noću, plačući, eto, neke nosne more. Apetit isto, verovatno. Apetit, tako je. Iskustvo u školi takođe. Znači, da li hoće da idu u školu, da li neće, da li naprasno, eto, ne žele, plaču kada trebaju da krenu ujutru. To su neke stvari, ali uvek napominjem da roditelji uvek trebaju da pogledaju šta se dešava u kući. Prvenstveno, jer deca dosta toga vuku ili, eto, iz kuće ili iz škole.
iz tih nekih iskustava. Ja uvek kažem i roditeljima sa kojima radim, hajde da porazgovaramo mi prvo kako vi utičete. Ili možda neko i u školi maltretira isto, znaš, pa dete ćuti, ima i toga. Ima mnogo, ja ne znam kako je stanje u Americi, mislim da je slično našem, kod nas ima mnogo vršnjačkog nasilja, ne znam da li si u toku. Da, i to je jedan ogroman problem i taj problem mora da se rešava, jer se dešavaju strašne stvari. Imali smo slučaj malog Alekse koji se ubio dečko zbog takve vrste šikaniranja i to je jedan ozbiljan problem. I to treba prepoznati i tu apelujem i na učitelje i na roditelje, bilo kakva promjena, bilo šta, da se uključe, da odmah reaguju i da se u stvari pobrinu ne samo za to dete koje kroz to prolazi, već za tu decu koja to rade. Jer oni da su u redu i da se osjećaju dobro i lepo u svojoj koži i da je kod njih u kući, da kažem, sve okej, oni ne bi imali potrebu da maltretiraju drugo dete. Pa da, oni u stvari imaju problem, onda ovi drugi stradaju. A isto što me mnogo zanima, jedna vrlo neprijatna tema, nažalost moramo i nje da se dotaknemo, to je pitanje samoubistva. Da. Kakva su... Je li daleko bilo tvoje iskustva sa, ne znam, tvojim pacijentima, pokušaj samoubistva, ono, crying for help i tako dalje. Šta sa tim? Veoma često pojava, nažalost. Poziv u pomoć, evo da... Veoma česta pojava, veoma škakljiva tema također i veoma je teško prepoznati ko je, ne želim da kažem ozbiljan u toj nameri, ali neko ko stvarno to želi da uradi, a ko traži beg iz problema. To je vrlo diskutabilno, ili tako? Jeste, ja uvek klijente pitam i koji kažu dođi mi da se ubijem ili objasni mi. Da li imaš plan, kako ćeš to uraditi, da li stvarno želiš da okončaš sebi život ili želiš da pobegneš od trenutnog problema i da više ne znaš šta da radiš i to je jedini izlaz. I to je veoma bitna razlika. Na moju, da kažem, da kucnem u drvo sreću, eto, nisam imala ljude koji su uspjeli ili pokušali, imala sam ljude koji su došli od mene nakon pokušaja. Pa smo radili na tome, ali mnogo klijenata priča o tome da imaju taj neku fantaziju, da kažem, o tome da bi to uradili. Kako bi to uradili? U stvari time kažnjavaju koliko znam svoju okolinu. Jer su to do detalja osmišljen scenariju. Jeste. Kod nekih ljudi, kod drugih je opet, kažem, eto, samo ta neka misao i to nešto ne mogu više da izdržim, kako da pobegnem iz ovoga, šta da uradim. Izvini, ovo me interesuje. Da li, po pitanju samoubistva, kako ti ne objašnjavaš, nego ja to vidim na sljedeći način, nekako kao da postoje neke dve vrste, možda dva tipa, neki samoubistvo koje ti dugo promišljaš, znači tačno način šta, kako, ovo što smo sad rekli, scenariju, i ono koje se desi, je li tako, impulsivno u trenutku, je li to tačno, je li to tako? Pa postoji to, da, definitivno. Ja imam i par klijenata koje onako držim na oku zbog toga, ne zbog toga što mislim da će to stvarno uraditi, nego što im te njihove preterane emocije i taj nagon kada im naleti da više ne mogu da izdrže, mislim da će možda iz te impulsivnosti doneti nepromišljenu odluku. I to me više plaši od onih koji, da kažem, to dugo planiraju. Još jedna stvar je bitna, snimala sam podcaste isto na tu temu, veoma je bitno znati da ljudi uglavnom koji hoće da se ubiju, oni počinju da se osjećaju dobro. Jer su doneli odluku. Njih muči taj nedostatak odluke. Mene to uvek zaplaši kada imam neko ko je depresivan i odjednom neka nagla promjena. Kada to ide postepeno, ja sam okej sa tim. Pa onda malo se vratimo, korak napred, nazad, dva, jel, sa tim sam okej. Jer je to normalno. Ali kada mi odjednom dođu kao, ej, sad sam u redu i to mi obično i pričaju ljudi, ja radim i sa porodicama, ljudi koji su izvršili samoubistvo i odjednom je počeo dobro da se osjeća ili pa šta mu bi sada je bio dobro. E, upravo to mu bi. Da, tačno kažu, izašao ona uveče u provod ili izašla, super, sve bilo, vratila se kući. Sada nemaju tada više neku muku, da kažem, na vratu, da pokušavaju da
da donesu tu odluku, već su to odlučili i onda izlaze i onda se urade te neke stvari koje žele da urade poslednji put, da se vide sa ljudima sa kojima su se videli. Znači, bukvalno je to osmisle, vidiš kako će da... Da, da, osmisle, počnu poklanjaju stvari. A i to je isto simptom. To je isto simptom kada... Ja nešto u posljednje vreme poklanjam, nemojte da se zabrinete. Ništa, obavit ćemo mi razgovor posle ovoga. Malo ćemo, molim te, sudi. Da, strašno. A to je nešto što ljudi gledaju kao da je pozitivno. Jao, divno, došao je kod mene, poklonim nešto. Vidiš, ovo je vrlo interesantno što si rekao. Da, to mi je, drago mi je da si me pitala ukoliko ljudi ne znaju, eto ti to pojasnim. Nedavno sam nešto, naravno, na internetu gledala neku emisiju od pre 10 godina i vrlo jedna neobična priča o... Emisija je bila o depresiji konkretno. Znači, čovek se stalno žalio, ubiću se, ne znam, i nešto je kao i pokušavao i onda je jedno veče otišao u drugu sobu i bukvalno došao, mislim, crni humor, vratio se sa nožem u stomaku. I žena više ono smorena kao, ja opet si se igrao, kao, znaš, mislim, strašno. Pozovi hitnu pomoć, odvezu ga, oporavi se čovek i kao sve okej i skoči sa krova bolnice. Oni kada jednom odluče... Znači, zamisli priču. Ali to je to. Ne, ali opet si se igrao, znači i toj porodici dođe više do ovde. Da, jest, jest. To znači treba kolektivno lečiti. Tako je, zato što svi, oni u stvari onda ne mogu ni da pomognu. Eto, ona nije ni posumnjala da je on nestao u sobi na neko određeno vreme i šta se dešava. Da, ali kao njene reakcije, to priča neuropsihijatar. Kaže, opet si se igrao, on čovek dolazi, znaš, nož u stomaku. Bukvalno, da to vidiš recimo na filmu, bilo bi ovaj reditelj stvarno, mislim, pretraga, a ono u stvari život. Jako me zanima i to shvatam da sam zaboravila da te pitam, koja je bila kulminacija u tvojoj priči i kad su stvari krenule da se rešavaju? Pokušavam da se setim nekog eto okretnog trenutka. Mislim da ni ne postoji, da je to nekako bilo postepeno, tako mic po mic. Da se razrešilo. Jeste, i onda smo shvatili, ej, pa čekaj, mama je sad otišla sama tamo ili tamo nije te zvala ili... Da. Ej, otišla sam ja, nije me nazvala nijednom telefonom ili nije imala panični napad. To je nekako tako kroz terapiju počelo da se rešava. I postepeno, eto, smo došli do toga da je... E, sada ona je uz to dobijala hrabrost jer je znala sada, e, imam ja alat, što se kaže, u torbi, kako i šta da radim, tako da jako mi se dogodi, ja ću sama. Ja sam je isto gurala dosta puta, ajde, ja sam kod kuće, ti idi sama, evo, telefon je kod mene, zove me ako nešto. Znaš, imali smo to, na primjer, ona je obožavala i to je jako interesantno, eto, da napomenemo. Ljudi koji su voleli, eto, neke stvari, dobiju fobije od tih istih stvari. Ona, na primjer, vožnju metrom, ona je to obožavala. Znači, meni je izuzetno naporno i iscrpljujuće, ona je to obožavala. Idemo, znaš, tamo, ovamo. Sama se vozila, sve u redu. I dođe ta anksioznost odjednom i ona kaže, ja ne smem u voz. Ako ne smeš, reka, u voz, znam da voliš voz. Još ja reka, ajmo u vozom, znam da to voli, možda je malo raspološ. Ne, nema šansi. Ona uđe u voz, krene anksioznost, ja vidim, već počinje oči ovolike i crvenije, znaš. Dobro, ajde, prođe to nekako, vratimo se mi i sve. I ja onda krenem sa tom nekom na svoju ruku terapiju izlaganjem, ali rekao, ajde, idemo jednu stanicu. Ajmo do voza prvo, pa da vidimo kako si. Ako možeš, ulazimo. Korek po korek. Tako, idemo jednu stanicu, ako ne možeš, izađi. Ja sad tu nju malo krene nešto. Jesi dovoljno dobro da možeš da ostaneš? Jesam, kao malo me hvatali, dobra, ajmo još jednu stanicu. Pa onda izađemo. Pa i to je bilo postepeno dok ona nije razbila taj strah. I onda smo pričali šta radimo u vozu, tako šta se dešava i taj njen strah. Njen strah je bio šta ponovo, ako mi se sloši u vozu, ne može niko da mi pomogne. Možda je zbog gužve, zbog ljudi. Jeste, njenu je buka dosta smetala, gužva ta, nedostatak kiselnika. Sve je to nekako imitiralo te simptome i to je postajalo baš naporno i onda smo, okej, to je samo gužva, hajde, otvaraju se vrata, možeš da izađeš. Stvarno kao sa malom decom uči prve korake. Ljudi se često plaše isto gužve i to sam primetila. Da, da. Pišu mi konkretno, baš gužve se plaše. Ja sam imala recimo iskustvo sa agorafobijom i napravila sam, snimila sam i ovaj video o tome, ko želi može da pogleda, stavit ću link ispod jer treba ljudima pomagati. Naravno. Isto je bilo to što ti kažeš,
korak po korak. Znaš, vrlo je delotvorno to. Jeste, jeste. To u suštini i za anksioznost uopšte pomaže. Bilo šta da je u pitanju. Nešto, ajde, šta god da ne možeš da uradiš, ajde polako, ajde samo malo, ajde jedno, pa da vidimo kako je. I onda dok vrlo je važno ne pristupiti tom sljedećem koraku dok osoba nije okej, nije prijatno sa tim prvim koji smo preuzeli. Znači, taj osjećaj kontrole je veoma važan da se osoba osjeća dobro. Zato što se okuražiš, znaš, dobiješ neku snagu, vidiš da ti to možeš i odmah ti je lakše. A šta je, recimo, sa obsesivno-kompulzivnim poremećajima? To je toliko interesantno, to isto potpada pod anksioznost. Ja možda upišem bre tu. Pa što ne, da budemo koleginice. Da budemo koleginice, da. Da radimo na relaciji New York, Beograd i što da ne, bilo bi fino. To je isto, eto, veoma rasprostranjeno i to je nešto što može da se ispolji na vrlo interesantan način. Ne mora da bude samo ono palim, gasim svetlo, proveravam, ne znam, stvari, pranje ruku, proveravam rernu, tako je. Da li sam isključio, uključio sve to, to može da bude. Ja sam imala jedan interesantan slučaj gde je osoba imala strah da je nekoga slučajno povredila. Ali do te mere da nije mogla da funkcioniš. Kasnila je na posao non stop, jer se vraćala da vidi da se nije nešto desilo iza. Bože. Dolazila je kod mene potpuno izbezumljena, jer ej, desilo se ovo ili ono, vozom sam stigla ovde, jel tako? I ne znam šta se desilo iza, da li sam, ne znam, gurnula ženu niz stepenice koja je bila starija i koja je... To je osjećaj krivice, nešto su. Da, i ja sam, to mi je bilo jedan slučaj koji sam rekla, Bože, što s ovim da radim? I seanse u seansu, ja probaj ovo, probaj ono, ne radi ništa. I tu je meditacija u stvari pomogla, ali ova calm. Ova da, ako si pomogla. Jeste, jer je taj osjećaj prisutnosti, oni su u stvari bili toliko, oni su, prevodim bukvalno sa engleskog, osoba je bila toliko u svojoj glavi, da kažem, toliko opsednuta tim svojim mislima i šta se dešava, da nije bila prisutna u trenutku. I tada je meditacija odigrala ključnu ulogu kad smo to krenuli i tu si. Znači, šta bi si, neka logika, pa čekaj da je ta osoba, ta starija žena pala, pa zar ne bi vrisnula, zar te ne bi neko zaustavio, zar ne bi nešto bi se dogodilo, neka gužva bi se stvorila. Tako da je to bio interesantan slučaj. To je veoma uspešno smo to završili. Završili smo tretman za oko 6 meseci. Stvarno je interesantno. Ja sam impresionirana bila time. Ali to je opet bilo, odigralo je to i slušam šta mi kažeš i uradiš. Znači, od sada, evo, ja moram da se korigujem, da se ispravim. Meditacija je samo calm. Je li tako? Nijedna druga, ali ova može da prođe. Ima još nekih koje su na taj fazon, lično ih nisam probala pa ih ne preporučujem, ali drugarica jedna mi je rekla, koristila je Headspace. I Headspace je na taj fazon, pričale smo o tome, ona isto rekla je isto tako, o misli, disanje, šta ja znam, ali opet nisam ga probala, ne preporučujem. Da, samo ono što probamo, to preporučujem. Reci mi, da li imaš iskustva i sa psihozom? Ne mnogo. Mislim, znam o njima iz učenja, u praksi nisam imala, ponovo, privatna je praksa, tako da nisu ti neki slučajevi koji su, da kažem, mnogo teški na taj način, ali sam radila sa ljudima kojima se dogodila psihoza, to nenadano. I to je interesantno da u zadnje vreme mnogo žena koje su u menopauzi imaju te neke simptome, što je meni vrlo interesantno, da li tu hormoni kreću da se obraćaju i prevraćaju. Hormoni luduju, da. I mnogo žena je... U smislu nekih strahova, ono... Baš psihoza. Paranoje. Da, baš psihoza, baš i moja dijagnoza je tu bila, jer morala sam jednostavno u tim slučajevima da ih pošaljem u bolnicu. Da prvo vidimo šta je u pitanju i ostavljene su bile na psihijatriji neko vreme pod lekovima i ostalo. Hvala Bogu, to se uspešno završilo i potrajalo taj jedan period i nije se ponovilo. I to su žene bile u tim nekim 50-im godinama. To je ono, neko će mi nauditi, neko mi nešto radi o glavi. To su čak bile i religiozne neke paranoje i neke te fobije i neke strah od špijunaže. Znaš, ono kako već ide sa šizofrenijom.
tako da ovaj, i njihove porodice su se uplašile oko toga i da li je šizofrenija u pitanju, ali ja ne volim da letim sa dijagnozama i da lepim ljudima. Čak i šizofrenija može da se javi tako u kasnijim godinama, ne mora da se, zar se ne javlja ranije? Postoje vrlo retki slučajevi gde je taj, što kažu Amerikanci, late onset, ali uglavnom je to te kasne 20. rane 30. to je otprilike kada se dešava. Interesantno je sad kad si pomenula psihoze, imala sam jednu klijentkinju na praksi dok sam radila. Devojka je jednostavno pila lekove. Ne sećam se koji je lek bio u pitanju i za šta, ali znam da je popila lek i otišla je na žurku i popila čašu alkohola. I momentalna psihoza. Ma nemoj. Da. I nije se uopšte, posle toga je bila dijagnostikovana sa afektivnim poremećajem. Da. Nikada više nije mogla da se oslobodi toga. Da. Pa često se dešava da razne supstance zapravo izazovu psihozu. Da, pogotovo ako su u kombinaciji sa tom genetskom predispozicijom. Znači, osoba ipak treba da ima neku genetsku predispoziciju. Uglavnom, ne može se svakom desiti. Da, nešto mora da se... Ta devojka sa kojom sam ja radila je i brat i majka su imali ne psihoze, ali i bipolarni poremećaj, depresiju, nešto je bilo. Šta je najteže za lečenje po tebi? Jedno grozno pitanje je onako prilično... Ne znam ništa, kako bi ti na to odgovorila. Šta se najteže leči iz tvog iskustva? Ajde, reći ću evo šta je meni, na primjer, najteže i nešto sa čim ne volim da radim. Rekla si depresija, malo pre si pomenula. Da, depresija, da, to je nešto što meni crpi energiju, ali nešto što apsolutno mislim da ne mogu da nemam živaca za to. Da. Iako sam radila, to je ova borderline. A borderline, da. Kako bi rekli, granični. Da, vi granični slučaj. Mada i mi kažemo isto borderline. Isto borderline, da. To je... Usvojeni termin. Jest, jest. Sa tim sam, i mislim da nije možda, to je, ja sam malo pristrasna što se toga tiče, mislim da sam ja imala onako nesreću da naletim na neke slučajeve koji su me baš maltretirali time. Mogu i umem da radim sa njima, ali ne volim, mislim da nisam najbolja osoba za to, zato što volim da se posjetim klijentima. Šta je tu najveći problem? Pa eto, ta granica se prelazi, taj border se prelazi vrlo često. To su klijenti koji su, jednostavno, naravno, ne svojom krivicom, ali prelazi to u neko bebisitovanje. Znaš, to ja zahtevam ovo, ti to moraš da mi pružiš. Ja sam imala klijentkinju koja je dolazila, ne znam, po 2 sata pre terapije, lupala mi na vrata, htela da upadne u seansu, zašto mi se ne javljaš na telefon, a ja u seansi sa klijentom. I onda moraš malo i oštar da budeš, oni umeju i veoma da budu onako, da kažem, napadni i uvredljivi, što mene ne dotiče, uspela sam da, to je jedna, eto, to pitanje na koje sam zaboravila, to odgovorim kako se odvojiti od toga, znači ne radi se o meni, radi se o njima, nije upućeno meni, jel? Ali to mnogo mi je nekako bilo, ometalo me u poslu, da kažem, nije više moja seansa, sama sa njima bila u pitanju, sa tim se izborim, ali mnogo je bilo problema što se tiče tih dolazaka, ispitivanja drugih ljudi, zašto si ti ovdje, onako zalaženje u te neke privatne stvari. Znači agresivni ljudi se osvajaju. Da, dosta, dosta agresivno. Onda mi živimo u okruženi borderline. Kako izađeš na ulicu, neko ti skače za grke. To je to. Pa mislim, malo se šalimo, ali... Da, ali, pa mislim, slušaj, ima verovatno istine u tom. Pa, nažalost, šta da ti kažem. Suzana, ja mislim da sam ja dosta onako izvukla informacije iz tebe. Mislim da će ovo koristiti mnogo našim gledaocima i mislim da si baš onako dala zanimljive odgovore. Pa drago mi je i pitanja su bila fantastična. Moram da kažem da nismo planirale, nismo razgovarale o tome. Ne, nismo uopšte. Ali eto, sve nešto što mi je palo na pamet o čemu bismo trebali da pričamo. Ja bih te još mnogo toga pitala. Pa verujem. I bit će prilike, pošto obično kod mene gost dođe barem 2 puta. Znači, tu obično mi kliknemo, mnogo toga bi te još pitala, a boga mi pitaću te. Slobodno. Biću od onih, znaš, što su te davili u redu. Mnogo ti hvala i evo, poručujem gledaocima da
apsolutno nabave ovu knjigu. Čak i izdavač je... Izdavač je Sumatra. Dobro. U njih je dostupna knjiga uz popust. Može se nabaviti u svim... Vrlo je pristojna cena, neki 500 i nešto dinara. Tako da ja sam dobila na poklon, ali eto, čisto da se zna. Jeste, to je cena uz popust, PDV-om ukoliko... Mala cena za ono stvarno što dobiješ. Jeste. Ja ti želim sledeću knjigu. Hvala, to je najlepša želja. Zaista, stvarno ti želim sledeću knjigu što pre i želim da pomažeš i dalje tako ljudima i stvarno si, meni se čini da si zaista sjajan terapeut, tako mi deluš. Hvala, hvala mnogo, to mi je veliki kompliment i to je, eto, kažem nešto što volim da radim, mislim da je tu ta granica, eto, koju ne mogu da pronađem, da se odvojim od posla. Pa moraš malo, ne možeš tako, vidim da si onako maksimalno u tome, mislim da bi trebalo malo da se... Pa malo, eto, te neke stvari, to je pitanje, evo, iskoristit ću to kao zaključak, kažemo što nismo odgovorili taj neki savet terapeutima. Znači, moramo da brinemo i mi o sebi, jer jednostavno ne možemo pomoći drugima. To ide i za članove porodice i za terapeute ukoliko ne pomognemo sami sebi. I upravo to mi je simpatično što si rekla, jer ja tu metaforu koristim, zaključam, vrata ostaje tu. I to je nešto što sam počela da radim. Eto, sve ostavim, odgovorim na mailove, odgovorim na poruke, na sve dok sam u kancelariji. Kad zaključam vrata, simbolično sam zaključala to u kancelariji. Naravno, i ti si živo biće. Tako je, i to mora da se radi, iako je nekada teško i ono, ja ovo možda stvarno treba, ko treba postoji način. Da, i još bi te molila da nešto poručiš gledaocima. Poručit ću evo nešto što je, sada mi je to na brzinu palo na pamet, ali nešto što mnogi čitaoci koriste, što Ivan Leković, moj izdavač, koristi isto u reklami knjige, briga o sebi nije opcija, već obaveza. Znači, brinite o sebi, vodite računa o sebi, nalazite vremena, makar eto i 10-15 minuta dnevno. Ukoliko postoji problem, pričajte o tome, kažite nekom, poverite se i potražite pomoć, jer stvarno to držanje u sebi samo pravimo gore. Bravo. Sjajan zaključak. Ne bih ništa dodavala. Ovo je bila sjajna Suzana Sjeničić. Htela sam da kažem Suzena. Suzana Sjeničić. Žana pripada u Njujorku. Jo, želim, želim. Evo, pozivam te ovom prilikom. Hvala, hvala. Pre toga ćemo da rešimo moj problem letenja. Hoćemo, to ćemo, odradit ćemo se. I pritom nismo pričali o fobijama, ali dobro, nema veze. Ne možeš sve, jednostavno. Evo, to je tako, inspiracijama uvek. Hvala vam mnogo na gledanju. Nadam se da će vam koristiti ova emisija. I gledamo se u sledećoj. Pozdrav, čuvajte se.